dan, da se slažete? Divan je dan i dobro nam došli na ovaj veoma veliki, da kažem, događaj za nas, za našu Nov Age revoluciju. Fantastične stvari se dešavaju u Oriflameu, jedna divna novost, a to je Nov Age kolekcija. Veliko mi je zadovoljstvo da pozdravim i da vas zamolim da poželite dobrodošlicu u Banja Luci našoj dragoj Bojani Vasić-Nan. Dobrodošla, Boki. Bolje vas našla. Nije prvi put Banja Luka, ali tako? Nije prvi put, znamo se, uvek me lepo dočekate sa toplim osmesima i kao da sam u svom gradu. Hvala vam na tome. Kada započinjem predstavljanje Oriflamea i ponosito pokazujem prve slajdove, u stvari započnem tako što spomenem da su naučno potvrđeni rezultati. Ovo je sa nečim sa čim se ponosimo. Uvek napomenem da su prirodni sastojci u preparatima, da su podlegli svim kontrolama i dostigli švedski standard, odnosno zadovoljili švedski visoki standard kvaliteta i ono posebno što mi je važno, lična preporuka. Posebno mi je važna lična preporuka jer sve ovo pada u vodu ako ličnu preporuku ne uradimo dobro, je li tako? I nešto što je još važno i što nas izdvaja od drugih kozmetičkih kompanija jeste što naši kupci i naši konsultanti imaju tu ličnu preporuku od strane vas. I vi jeste izabrani, zato što ćete među prvima čuti sve što treba da znate o Nove Age kolekciji, mogu da kažem brendu, zato što ima više kolekcija koje su u Nove Age-u i u stvari da na pravilan način znate da im preporučite i da ih nadalje vodite kroz Nove Age svet. Kada se već hvalimo, ajde još malo da se pohvalimo, a to je da gotovo pola veka naprednih istraživanja o nezi kože sprovodi se već dugi niz godina i da preko 160 naučnika brojimo u razvojno-istraživačkom centru. Da preko 150 kliničkih testiranja i testiranja od strane zadovoljnih kupaca i korisnika se godišnje sprovodi i to preko 7000 ispitanika, tako da je to impozantan broj. Ono što takođe je nešto sa čim možete da se pohvalite jeste da preko 1600 sastojaka aktivnih se ispita. Pazite, to je jako veliki broj s obzirom na to da znate da je to na godišnjem nivou. I ispita se i odabere ono od sastojaka koje najbolje deluje i baš ciljano deluje na one rezultate koje mi želimo da postignemo. Patenti su nešto sa čim takođe možete da se pohvalite. 30 patenata imamo za koje smo nagrađeni. I to je nešto što je takođe jako važno da znate da samo za jedan patent da bi se prijavio i da bi se potvrdio, a kasnije nagradio, potrebno je dugi niz godina ispitivanja, rada i ono što je jako važno, nečeg posebnog. Znači, patent znači da niko do sada nije tako nešto doneo u preparatima. Ističemo i saradnju sa top institutima širom Evrope, Karolinska je jedna od tih, takođe su nam jako važna ispitivanja i na ovom institutu i vidjet ćete često da imate i potvrdu od ovako priznatih evropskih instituta. Član udruženja direktne prodaje i time se ponosi Oriflame zato što uvek poštuje i sprovodi poslovnu etiku. Ono što će vas sigurno neko od vaših kupaca, konsultanata, koleginica, svakome onome kome ste pomenuli Oriflame pitati kako to izgleda put od inspiracije pa do realizacije jednog proizvoda ili jedne kolekcije. Pogledajte šta je sve potrebno. Prvo se uradi uvid u potrebe kupaca i trendovi na tržištu. Zatim se ta rođena ideja donese u Institut za istraživanje kože i laboratoriju za istraživanje i razvoj. I to moram da pomenem da oni imaju te sopstvene centre. To daje kredibilitet kompaniji. To je nešto sa čim takođe možete da se pohvalite. Onda kada se jedan takav proizvod i ostvari i proizvede, ide u Orider, zapravo u Centar za istraživanje i dokazivanje, kliničko dokazivanje rezultata. Kada se to sve potvrdi i dokaže, zadovolji željeno dejstvo, ide u fabrike, odnosno u veliku proizvodnju, skladištenje i servisni centar tako da bude dostupan vama.
Ovo su stručnjaci koji stoje iza svih ovih proizvoda, iza svih ovih istraživanja i ono što je meni bilo na početku važno zaista kad sam završila farmaciju i prvo što sam pitala kad su me zvali da za Oriflame radimo ovakve obuke, jeste ko stoji iza tih proizvoda, ko stoji iza onoga što piše u katalogu. I to vam je važno isto da znate koju snagu imate, da velika jedna ozbiljna kompanija stoji iza vas. Na vama je sad da znate pravilno da preporučite proizvod. Ono što će vam pomoći mnogo u radu jeste da Novi Age se jako lako savjetuje. Eto nešto već na početku što je lakše. Kratko ću samo o testiranjima, zato što su vam ovo isto važni alati koji pišu u katalogu i da bi znali šta to znači, čini mi se da negde to se rasprši, da ne iskoristimo te procente koji se u stvari teško ispitaju, dokažu, vrlo skupa testiranja su potrebna da bi se vi pohvalili sa nekim procentom. Čini mi se da tu negde nismo možda dobro iskomunicirali i zbog toga sada nešto što će vam puno značiti u poslu. Ono što svi proizvodi prolaze jeste standardni test. Standardni test se primjenjuje na svim Oriflame proizvodima radi provere kompatibilnosti i sigurnosti po kožu. Tako da vi znate da su svi proizvodi sigurni, testirani i odobreni za korišćenje. Ono što vas sigurno interesuje jeste kad vidite da je recimo napisano potvrđeno 90% žena koji se slaže, je li tako? Jel vidite to nešto? Da znate kako se to dobija, taj procenat. Kada se dobrovoljci izaberu da se kolekcija na korišćenje, korisnici to koriste neko vreme i onda povratne informacije se procentalno prikazuju. I uvek imate tu i zvezdicu jednu, a dole napomenu na koliko žena je to testirano. Tako da je ovo individualna procena proizvoda, odnosno rezultata koji postiže taj proizvod. Ono što je posebno važno i što bi voljela da i vi naglasite, da se pohvalite, da sa ovim slobodno i sigurno izađete, jeste nešto što je kliničko testiranje. I često ćete videti, posebno u celoj Novi Age, da je klinički testirano. To su najviši nivoi testiranja, stručan i precizan pristup, merljivi su rezultati. To je testiranje koje se uradi u laboratorijama i kompjuterski izmeri i oceni. Znači, to nije individualna procena, subjektivni neki osjećaj, da li mi se bora popravila ili nije, da li je manja ili nije, nego je to tačno izmereno, kompjuterski i prikazano, 33% manje bora. Videli ste sigurno taj procenat u katalogu. Znači, sa tim možete da izađete i da stojite iza toga. Morate tu da obratite pažnju, da piše ispod posle koliko dana ili nedelja. Konkretno, ovo je rezultat za E-kolagen, vidjet ćete sad tu kolekciju, za 33% manje bora posle 12 nedelja. I to je važno da spomenete. Kada radimo obuku osnovnu, uvek se zadržimo mnogo duže na ovom slajdu. Danas ću samo kratko da vam pomognem, da vas praktično podsjetim kako se dele naši proizvodi po grupama, jer će vam to biti lakše da se snađete u katalogu i u njihovim pitanjima kada oni kažu toliko ima proizvoda za kožu nege lica, kako da znam da se odlučim koji je za mene? Kako vi da znate da odgovorite zašto ona da ne koristi Love Nature, nego da koristi Optimus ili čak Novi Age, vidjet ćete sad koje sve kolekcije. Ako ste se oko toga nekad dvoumili, odnosno troumili, bit će vam lakše kada posmatrate ovako. Love Nature kolekcije su osnovna nega, ona najosnovnija nega koja je jednostavna po sastavu, jednostavna po proizvodnji, za njihovu proizvodnju nije potrebno visoko razvijena tehnologija, jednostavno i za korišćenje, niže su cene. Imaćete kupce koji će voleti Love Nature, ali su to osobe koje ne žele puno da ulože novca i koje žele da samo onako, eto, toliko neguju kožu da najosnovnije ispune ono što je za kožu. Često ti kupci, kada vide napredak i od ovih jednostavnih kolekcija, prelaze na već unapređenu negu kože. Jel ste imali to slučaj?
To se nama često dešava, da neko započne sa vam niče, zadovoljan i kaže, pa dobro, ako je ovo osnovna, šta to imate tako unapređeno? Tu je Optimals program. Optimals program je nešto što ima jake antioksidanse u svim proizvodima. Šta nam to znači? Da čuva od prevremenog starenja kože. Znači, već započinjete neki najblaži anti-age. Praktično ne dozvoljavate da koža ubrzano stari. Optimals je podeljen za potrebama kože i tipovima kože. Nećemo sad o tome, ali uvek ćete kroz katalog imate lepo da vas vodi. Znači, samo obratite pažnju kada neko hoće da spreči prevremeno starenje, ide na Optimals, birate po tipu kože, ima 3 tipa kože i birate na osnovu toga da li ima još neku malu blagu promenu u koži. Idemo na ono što nas danas najviše interesuje, a to je anti-age nega. Zapravo, visoko efikasni proizvodi, visoko efikasna nega, to nam je nešto što je najjači anti-age, nešto što će vam u stvari najviše koristiti i što će vas najčešće pitati za ovo. Jesam u pravu? Mene najčešće pitaju za ovaj segment. To su potrebne visoko razvijene tehnologije, klinički su potvrđeni rezultati, čak i od korisnika. Anti-age su kolekcije i kolekcije koje će vam sve više tražiti, nešto što jeste prestižno i sa čim možete da se pohvalite. Ovaj slajd smo stavili i izabrali smo zajedno tako nešto što smo mogli u jednom slajdu da opišemo kako danas žena, a i muškarci žive. I iz tog razloga pogledajte ženu koja se ujutru spremila na posao, otišla, evo je radi, na poslu je neki lep posao, vidite da se smeši, neki lep posao radi, mora da je u Oriflame, da? Dobro. Završila je posao i trči kući, neku je salatu napravila, neki zdrav ručak, sa decom i mužem provodi vreme, žuri, oblači se i ide uveče. A ne, nisam rekla da je vežbala, preskočila sam, znači prvo je malo odvežbala i onda se, naravno, otišla kući, presukla, istuširala, našminkala, to je sve u ovom spotu, u ovom slajdu i onda je došla u klub neki malo da sa društvom se vidi. Je li vam poznato ovo? Jel živite ovako? Slično? Jel neko vaš živi ovako? Još brže, upravo si. Nije stalo na slajd. Znate o čemu pričam. Važno je da znate da je ovo sve nešto što još ubrzava starenje. Ajde da vidimo uopšte da i živimo negde gde ne žurimo, gde je čist vazduh, gde imamo sve uslove najbolje, opet bi došlo do starenja kože. Ovo sve samo ubrzava starenje kože. Da vidimo šta se to dešava kada koža stari. Smanjuje se procena kolagena i elastina, gubi se vlaga, usporava se obnova ćelije i nastaju oštećenja usled štetnog dejstva slobodnih radikala. I sad kad kažem to štetno dejstvo slobodnih radikala, obično me ljudi pitaju a šta je to i kako to narušava kožu, ja to volim da uporedim sa iglicama. Ako su naše ćelije baloni, a slobodni radikali iglice, šta iglice rade sa balonima? Buše ih. Tako isto i slobodni radikali su stvari jako agresivne, jako reaktivne molekule koje uništavaju naše ćelije. I kako ih uništavaju i što ih više uništavaju, to mi izgledamo starije i praktično ubrzavamo proces starenja. Sve ono što sam navela, znači taj brzi tempo života, nepravilna ishrana, sve ono što može da neko u toku tog ubrzanog tempa ne uradi sve kako treba je nešto što će samo još i ubrzati starenje. Ono što je jako važno u stvari u ovom trenutku jeste veliko otkriće. Da čak 80% možete da utičete na vašu kožu. Do sada, čuli ste razne izgovore kada kažu da imaju bore zato što je to genetika, nema veze što konzumira cigarete, nema veze što ne skine šminku kad legne uveče, nema veze što sve ono u toku dana uradi nepravilno, nego to pripiše genetici i nekako se opravda, jel da? Sad nema više, ne možemo da se opravdamo zato što čak 80% možemo mi da utičemo na kožu i na ceo organizam. Ali to je dobro, zato što možemo to da iskoristimo, u stvari da uradimo ono što je svima nama stalo. Mislim da, samo da proverim, svima nam je stalo da izgledamo mlađi. To, mislim da na pravom sam mestu, jel da? Idemo dalje. Vaša koža odaje koliko brinete o njoj. Zapravo, da li možete da ocenite ovim danama koliko imaju godina?
Zato je pored svake ove godine znak pitanja. Jer vam se desi da vašoj koleginici, prijateljici, poznanici ne možete da ocenite godine, da mislite da ima manje, a u stvari da vas iznenadi da ima više ili obrnuto, je li tako? A vrlo često mi se čini, moje iskustvo ovako kaže, da puno žena izgleda starije nego koliko ima godina. Koji su to znaci koji dodaju godine vašem izgledu? Zato su uradili Oriflame stručnici jednu studiju gde su ispitali šta sve i kako stari koža, zapravo kompjuterski, koje je softverski povezano sa analizatorima, ocenili svaku promenu u koži, preko 1000 žena je testirano i svaku promenu u koži zapravo neki znak koji dodaje godine vašem izgledu. I detektovali su nekih 12 znakova koji vas u stvari čine stariji. Pogledajte šta kaže statistika. 4 od 5 žena izgleda starije od svojih bioloških godina. Znači, kad upoznate 5 žena u toku dana, njih 4 će da vam kupi nov age. Da prevedem. Ajde da vidimo koji su to zaista važni znakovi kao znakovi starenja. Kada pogledate u kožu, prvo ono što vidite jeste umorna koža, kada je bez blistavosti, dehidrirana i gruba tekstura. Proširene pore, neujednačen ten, tamne fleke, crvenilo, bore oko očiju, između obrva, na čelu, na obrazima, nazolabijalne, sve one bore koje primećujete na koži. I, naravno, ono što mnogo dama muči jeste čvrstina kože, odnosno oslabljen tonus. Starenje kao putovanje predstavlja nešto što je različito i individualno. Sigurno ste primetili da neko već sa 25 menja konture lica, a neko sa 35, a neko čak i sa 45. To zavisi od mnogo faktora. Zato su Oriflame stručnici uzeli individualno da posmatraju svaku ženu, odnosno individualno da naprave kolekciju koja prati svakome znak starenja. I savjetovaćete tako na osnovu toga šta ona sve ima od promjena na koži. Nekoliko ima godina. Nego šta ima sve na promjeni, odnosno koje znake starenja da bi joj savjetovali baš tu kolekciju koja je za nju. Kada pogledamo područje oko usana, takođe je područje koje lepo pokazuje koliko se menja koža. Ne mogu da kažem lepo, ali jasno. Jasno pokazuje koliko se menja koža i kako popušta tonus. Zato imamo novi age, prilagođeni, individualno prilagođeni sistem koji će moći da pokrije sve godine zato što pratimo znake starenja. Ovo je 5 kolekcija koje će biti u novi age-u. Danas ću pričati o True Perfection, E-Collagen i Ultimate Lift. A odmah da napomenem da Bright Sublime će izaći u oktobru, a Time Reversing će biti još jedno vreme u našim katalozima, a kasnije, već 2017. Time Reversing i Time Reversing Intense se spajaju u Time Restore. Time Restore će takođe biti pod brendom Nove Age. Kada gledamo jedno od glavnih znaka starenja, to je gubitak čvrstine kože. Hronološko starenje i fotooštećenje u stvari dovodi do toga da fibroblasti manje produkuju kolagen. Najjednostavnija stvar. Znači, fibroblasti luče kolagen. Oni se nalaze u koži. To su ćelije koje sintetišu kolagen. Kada su one oštećene, inaktivirane i ne mogu da sintetišu kolagen, njega je sve manje i nama u stvari koža počinje da pada, da popušta tonus. Zato su napravili nešto pomoću nauke sa snagom prirode i ovo je formula za sve novi age kolekcije, s tim da svaka kolekcija koja u novi age-u ima poseban patent i posebne biljne matične ćelije. Princip je isti, ali se razlikuju patenti i razlikuju se biljne matične ćelije. Za
Ultimate Lift je bilo potrebno 7 godina istraživanja. Preko 1000 aktivnih sastojaka je ispitano, 30.000 genetskih mapiranja da bi se došlo do toga da tačno deluje tamo gde je zamišljeno. To je moć Nove Age Ultimate Lift kolekcije. Otkriven je Aspartolift, to je jedinstveni Oriflame patent i zasniva se na aminokiselinama koji su delovi kolagena. Uspeva da uđe u kožu i da tu deluje tako da aktivira fibroblaste, sad ću vam pokazati kako, a vratit ćemo se na slajd ranije. Aspartolift aktivira fibroblaste. Pogledajte starija koža koliko ima neaktivnih fibroblasta, tek po koji je aktivan. Taj po koji je aktivan malo sintetiše kolagena. Pogledajte kako izgleda mlađa koža, odnosno koža koja je koristila Ultimate Lift. Aktiviraju se fibroblasti, ima više kolagena i ona je mnogo čvršća. Vratit ću na prethodan slajd zato što su radili testiranja na ispitanicima gde su posle 28 dana kod svih ispitanika, što je jako zanimljivo, postigli zavidan rezultat. S tim da je nešto još ono interesantno što me pitaju kada je vreme i da nisam zakasnila sa Ultimate Lift kolekcijom, ako mi je mnogo propao tonus. Niste. Čak ovo istraživanje pokazuje da osobe koje imaju 35 do 65 godina a manje oslabljen tonus, da je manja promjena na koži se videla nego na osobama koje imaju od 45 do 65 godina, a vidno oslabljen tonus. Svakako, kome god da počne da se menja konture lica i počne da polako se pomera koža, kaže, dolazi do erozije, tako se kaže, dolazi do erozije kože. Znači, dok koža polako počinje da popušta po tonusu, treba da krene već sa Ultimate Lift. Ali će brže videti napredak osoba koja ima više godina i koja je više popustio tonus. Još nešto što ćete onako sa ponosom moći da kažete jesu biljne matične ćelije koje se nalaze u kolekcijama i zapravo jeste nešto što je samo u Nove Age brandu. Razlikuju se te biljne matične ćelije iz razloga što je izabrana najbolja biljka u kombinaciji sa datim patentom. Zbog toga se razlikuju biljne matične ćelije od kolekcije do kolekcije. One štite naše matične ćelije, samo da vas podsjetim, naše matične ćelije su one ćelije koje mogu da se dele u bilo koju našu ćeliju. To znači potentne su, jake, izuzetno sposobne za regeneraciju i popravljaju ono gde je došlo do oštećenja. Tako da kada imate biljne matične ćelije koje zaštite naše matične ćelije su aktivnije, one uspevaju da regenerišu kožu i to tamo gde je potrebno. Zašto je to važno? Nekada su se te prve započete ovakve kreme, a Oriflame je jedan od pionira što se tiče korišćenja biljnih matičnih ćelija, zvale pametne kreme. Zašto pametne kreme? Zato što mogu da popravljaju ono što ne valja. U stvari pametna je koža. Ono što je ne valja popuni sa matičnim ćelijama i imate regenerisanu kožu. Kako je vreme prolazilo, ispitivali su i mnogo su radili istraživanja na biljnim matičnim ćelijama i došli su do toga da ima i antioksidantno dejstvo, da stimulišu sintezu kolagena i elastina, da čak i smiruju kožu. Ovo ništa nije trenutno. To samo hoću da vas podsjetim zato što u ovom svetu kada su medije pre možda, hajde da ne kažem ništa loše, ali krenu sa reklamama koje kažu za nedelju, 2 dana ćete rešiti bore. Znate i sami da je to nemoguće. Znači, ovo će vam popravljati strukturu, ali treba da prođe bar 12 nedelja. Znači, kada i prodajete ovakav jedan proizvod i kada savjetujete celu kolekciju, treba da naglasite da to ništa ne može preko noći da se desi. Pošto će se u katalogu pojavljivati neki od ovih pojmova, samo kratko da vas uputim da budete eksperti i u tome. Kultura biljnih matičnih ćelija dobije se od meristemskog tkiva biljke. Meristemsko tkivo biljke je ono tkivo koje prvo zarasta na rani biljke. Znači, kada se povredi biljka, onaj sok koji krene i ono prvo što zatvara biljku je meristemsko tkivo biljke. Tu je najbogatiji sadržaj biljnih matičnih ćelija. To se uzima i gaji, praktično kultiviše i može da se stimulacijom
na tim ćelijama dobiju metaboliti koji baš deluju tamo gde je nama potrebno. I to je ono što je jako važno da znate koliko su to naučnici uspeli da dosegnu i da deluju na kožu i da imate vi takve proizvode. Ekstrakt biljnih matičnih ćelija predstavlja sad komponente tog ćelijskog sadržaja. To su aminokiseline, polifenoli, mineralne materije. Samo da vas podsjetim, aminokiseline su sastavni delovi kolagena, jer je kolagen protein, pa znate koliko znači. Polifenoli su oni antioksidansi, znači štite kožu da ne dođe do oštećenja, i mineralne materije koje popravljaju metabolizam i sve ono što je usporeno u koži, pokrenuće kožu na regeneraciju. Potentan ekstrakt biljnih matičnih ćelija u Ultimate Liftu je dokazano je kliničko dejstvo, umanjuje duboke bore i ciljano deluje na kolagenaze i pruža antioksidativnu zaštitu. Ne morate ovo sve pamtiti. Bitno je da znate da će i očuvati postojeći kolagen, da će stimulisati sintezu kolagena i da ćete ne samo videti popravljanje po tonusu, jer smo spominjali Ultimate Lift za tonus. I već više puta sam pomenula Ultimate Lift. Lift, znate i sami šta znači zatezanje, da je to za zatezanje i učvršćivanje. Samo da napomenem, i sad je prilika da kažem da je on i za bore, da popravlja kompletno i regeneriše kompletno strukturu kože. Ali najviše će delovati na tonus. I zato kada vam se neko žali na oslabljen tonus, ne morate da ga pitate koliko ima godina. Ne morate da ga pitate koji tip kože ima. Samo kažete Ultimate Lift je za vas. I zato ćete voleti Novage Age, zato što daje dobre rezultate, a lako se preporučuje. I ne možete da pogrešite. Evo ovako izgleda kolekcija. Jel vam se sviđaju pakovanja? Svi jako pozitivno reaguju. Posle možete da priđete i da pogledate izbliza i probate proizvode. 70% je elastičnija i čvršća koža. Za 12 nedelja, uvek ovo gledajte, znači za koliko nedelja? Za 12 nedelja, i to je klinički dokazano. Ovo je nešto sa čim ćete zaista moći sigurno da izađete i da očekujete kod ljudi veliko zadovoljstvo. Zato što na tržištu se do sada nije pronalazila lako preparat i kolekcija koja utiče na tonus. Složit ćete se samo. Nekako do sad smo imali i za bore, imali smo i za razne probleme, ali taj tonus nekako sada imamo napokon kolekciju koja je najjača. Pitaju me uvek za bioklinik, pošto ste voljeli bioklinik, i bioklinik je postoje za tonus i za lifting. Radili su istraživanje i poređenja i čak Ultimate Lift je jači od bioklinik. Bioklinik je bio, 2 su proizvoda bila, za noć i za dan, ovde imate set. Čim imate set, pričat ćemo o tome jače i dejstvo. Tako da očekujete od Ultimate Lifta bolje rezultate nego bioklinik. Zašto vam ovo govorim? Zato što će vam se desiti da zadovoljni kupci sa bioklinikom za lifting kože dođu i kažu da žele samo bioklinik. Bioklinika više nema. Zašto? Zato što su ozbiljne istraživanja u ovo uložena i napravljeno nešto još bolje. Tako da ih polako usmerite na Novage Ultimate Lift. Čak je rađen i još jedan test gde se merio otpor kože, zapravo sa Dynaskin aparatom napravi se privremeno udubljivanje kože zato što se pušta kontrolisano vazduh pod pritiskom i meri se tu udubljenje. Ovo je isto kompjuterski mereno. Kada se koristi Ultimate Lift 12 nedelja, posle toga je otpor kože bolji. Ono što je bitno meni da vama sad prenesem i verujem da znate, ali više da vas podsjetim, jeste ta svakodnevna rutina. Dešava se da osobe uzmu dobre kolekcije, ali ne koriste redovno. Jel vam se dešava to? I onda neko dođe i kaže, pa nisam videla baš nešto rezultate. Za Novage mora da vidi rezultate. Znači, odmah je čitate da nije koristila ili da nije koristila redovno. Mora da koristi, to bi trebalo sve korake da koristi. Kako ide redom, a vidjet ćete, posle ću i praktično pokazati sve korake. Pogledajte, prvi korak nam je sad čistač i tonik. Jel se sjeća neko od vas kako smo predelili? Rekli smo prvi korak je čistač, a drugi korak je tonik. Sad smo to spojili u prvi korak i čistač i tonik. Zašto? Zato što je to neophodno.
Znači nekako kad su ljudi imali izbor kao i prvi i drugi korak, pa nekako taj drugi korak slučajno kao zaborave i onda ne koriste tonik. A tonik nam je jako bitan. Tonik je taj koji vraća pH koži, balansira je. Ne morate sve pamtiti, ispričat ću vam samo da znate zbog čega nam je bitna. pH kože je 5,5. I kada je poremetimo, podložna je dejstvu mikroorganizama. Tonik balansira pH, vrati na 5,5 i ona je ponovo otporna i jaka, snažna, neće podleći mikroorganizmima. Tako da, u svakom slučaju, kada koristite tonik, on ima i druge funkcije. Započinje hidrataciju, čisti one najfinije nečistoće koje ostaju posle mleka za čišćenje ili sredstva za čišćenje kože, jer ćete videti da i posle mleka za čišćenje i umivanja na tuferima gde imate tonik, imate i dalje neko obojenje, zapravo kao neku nečistoću. To je dokaz da bi te nečistoće ušle u kožu ukoliko ih niste pravilno očistili. Nemojte zaobići tonik. Zato smo i predvideli ovako. Prvi korak, čistač i tonik. To se podrazumeva. Nemojte da vas bune kad ovako meni kažu ne koristim čistač, još nekako tonik nekad i koristi, ali kaže ne koristim čistač zato što se ne šminka. Nije šminka jedino što skidamo, ali tako? Sve one nečistoće koje se u toku dana i toku noći nađu na koži su u stvari nečistoće koje se moraju skinuti. Često koriste sapun, jeste to čuli? Znači sapun hemijski odmašćuje kožu. To ne treba ni masnoj, ni suvoj, ni mešovitoj koži. Zašto? Zato što skine odjednom, veštački skine odjednom površinsku masnoću. Ne uradi ništa sa dubokom. Čak i onom sintezom, zašto? Evo, samo ukratko da bi razumeli kako funkcioniše koža. Kada sapunom se umijete i isperete kožu, skinuli ste svu masnoću. Ako se to radi o koži koja je suva, ona je sad i dehidrirana, nema šta više da je sačuva, jer masnoća čuva vlagu. Nema više šta da je sačuva tu vlagu. I ona odjednom postaje dehidrirana, suva, osetljiva, onda kaže reagujem na sve, više ništa ne smem da koristim, komplikuje se stvari, ona sad više neće ništa da koristi, pogoršava se stanje i nemojte to da dozvolite. Objasnit ću samo ukratko i za masni i mešoviti tip. Za masni i mešoviti tip, posebno tamo gde je u mešovitom tipu masna T-zona, kad se tako brzo skloni masnoće, opet dehidrira taj deo. Kad dehidrira, koža želi da izluči masnoću, ne bi li nadomestila to što je dehidrirala koža. I još više luči. Znate, reći će vam nekad osobe, ja imam masnu kožu, ništa ne koristim noću. Jel da to kažu? Nikad ne koristim noćnu kremu. Zato što kad ustanem ujutru, sva sam masna, prosto vidim ceo sloj. Zašto se to dešava? Koža želi da nadomesti onu dehidrataciju i luči jadna još više masnoći. Iz tog razloga je važno da vi sa hidrantnom kremom koja nema masnoću hidrirate, ne mastite, samo je hidrirate i smirujete lučenje masnoći. Posle par dana, dovoljno je samo 5 do 7 dana, kada koristi kolekciju koja je za masnu kožu, da se smiri lučenje. Šta će se desiti? Da ona koja je imala jako masnu kožu i ujutru bez kreme ustajala sa masnoćom na koži, posle 7 dana sa kremom noćnom, naravno i dnevnom, ali sad je bitno za noć, i noćnom ustane ujutru bez te masnoći, zato što se smirilo lučenje masnoće. Tako da je jako važno da poznajete to regulisanje kože i da na taj način joj objasnite kako u stvari mora da koristi proizvode, ali pravilno odabrane proizvode. No, vratit ću vas na Nove Age i reći da kod Nove Age nije važan tip kože i objasnit ću zašto. I nije važno toliko koliko ima godina, nego koje to znake starenja ima na koži. Idemo, drugi korak je krema za područje oko očiju. Uvek je glavno pitanje za područje oko očiju zašto ne mogu da koristim neku kremu koju već imam ili serum koji već imam. Zato što je područje oko očiju nežno, tanko, potrebno mu je mala količina, odnosno mala koncentracija aktivnih sastojaka. S obzirom na to da mu je potrebna mala količina aktivnih sastojaka, pravi se poseban preparat koji će ići samo na to područje. U serume i u kreme ide mnogo veći procenat aktivnih sastojaka. Ona ide na lice i ne zaboravite vrat i dekolte. Kada pričamo o serumu, serum je visoko koncentrovani proizvod. On suprotno, on ima
puno aktivnih supstanci i puno i veliku količinu. Zašto? Pojačava dejstvo dnevne i noćne kreme. Stavlja se pre kreme, pre dnevne i pre noćne. Zašto? Da pojača dejstvo, ona brže upije, formulacija je takva, tekstura je takva, lagana, brže upije i dublje upija. Tako da ćete na taj način videti odmah bolje i brže rezultate. Dnevna i noćna u zavisnosti od toga da li idete da spavate ili ste budni. Zašto je to važno? Uvek vas pitam, kada izlazite, koju kremu nanosite? Dnevnu, tako je. Kada idete da spavate, noćna. Odlično. Radili su testiranje iz razloga što je bilo osoba koje su na terenu govorile da koriste samo čistač, neki, no name, možda i sapun, i kremu. I zbog toga što su se spremili unapred na takvu mogućnost da i novi age može neko tako da protraći, ne znam kako bi našla drugačiji izraz, da ode, a da ne iskoristi maksimalno, radili su ispitivanje i osobe su koristile Ultimate Lift set naprema onih koji su radili testiranje samo sa čistačem i Ultimate Lift dnevnom kremom. I došli su do impozantnog podatka. Čak 20 puta je bolji otpor kože kada se koristi ceo set, ovo je opet posle onih 12 nedelja, samo da vas podsjetim, u odnosu na to kada koristite samo dnevnu kremu. Zato im kažite neka koriste ceo set. Kompanija će vas uvek podržati i uvek će setovi biti jeftiniji u kompletu nego pojedinačni proizvodi. Tako da ćete imati mnoge benefite, vidjet ćete na kraju i Nataša će nam reći koji su još prednosti setova. Ja sam moje stručne strane. Kolekcija Novi Age E-kolagen vam je svima poznata. Kolekcija koja se koristi protiv prvih, neću reći prvih, koristi se kada vidite linije i bore na koži. Najviše za linije i za bore, ali deluje na tonus, deluje na kompletnu regeneraciju kože. To vas podsjećam da znate samo da će svakako oporaviti kožu, ali ćete dati prvo onome ko se žali na bore. Tripeptid tehnologija je u ovim proizvodima. Jedinstveni je patent zato što je kombinacija proteina riže i to, pogledajte, hidrolizovani, znači sitniji su delovi koji ulaze u kožu, ne ostaju na površini. Tu bih imala još da vam pričam puno, ali danas ćemo samo ovoliko. Ima ekstrakt semena pšenice i hidrolizovane proteine kvasca. Zapravo ono što smo s početka, ako se sećate, pomenuli, znači procente 33% manje bora za 12 nedelja, klinički je potvrđeno po dubini, širini i dužini bore. Evo ovde i slikovito prikazano kada nema dovoljno kolagena, evo je bora. Prepoznajete? A evo ovde koliko je smanjena bora posle 12 nedelja sa pojačanim kolagenim vlaknima. Ovde pokazujemo na slajdu koliko je značajno to istraživanje i dugogodišnji njihov rad, jer ne samo da su otkrili da ovi ekstrakti deluju, odnosno ovi hidrolizovane aktivne komponente deluju na kožu, nego sinergističko dejstvo, zapravo kada se zajedno stave u preparat, oni izuzetno deluju na kožu. Eto, to je ono što isto je meni važno kao stručnjaku, a nadam se bit će i vama jer vidim da želite još više da učite. Povećava sintezu kolagena, ispunjava bore, rekli smo, takođe je unapređeno pakovanje, nešto što će svi pozdraviti i voleti. Ovu kolekciju inače mnogo koriste, vole. Ovde samo nećete imati ograničenje sad kako smo imali od 35. godine, sećate se? To je glavno pitanje. U katalogu se sad pojavljuje od 30 godina. Da znate, te godine na vas kada pišu kod Novi Age negde vode, malo vas usmeravaju. Tek toliko da ne bi Ultimate Lift dali nekom ko ima 20 godina. Razumete? Znači ona će vas voditi u katalogu, a i vi ćete to pamtiti gde očekujete popuštanje tonusa od 35. zapravo 40. pa na više. Ali vas neće isključiti, znači nećete reći sad nemaš toliko godina, ne možeš da koristiš, nego ćete pratiti znake starenja. True Perfection je kolekcija koja je takođe poznata, omiljena, i ovo nam je kod mlađih omiljena kolekcija. Opet
tamo smo imali od 25. čak se davno pojavljivalo od 30. pa smo spustili godina do 25. sad spuštamo i na 20. Jer ako osoba koja ima 20 godina vidi prve znake starenja, ona već može da koristi True Perfection. True Perfection znači istinska savršenost. U tim godinama, to je od 20 do 30, mi želimo istinsku savršenost. Jesam u pravu? Podržite me, ko ima 20-30 godina? Ja sam u pravu. Evo i nas. Koji koristimo Ultimate Lift i idemo ka 20. I zapravo vidjet ćete da može da utiče na prve znake starenja. Stresan način života, neispavana noć, neki provod, spremanje ispita i tako dalje, može da dovede do nakupljanja tih štetnih materija i do umornog izgleda kože. Ajde da definišemo šta je taj umoran izgled kože. Dehidriranost, znači nema dovoljno vlage, gubitak blistavosti i proširene pore. Sad samo malo još pažnje za proširene pore. Svi znate da smo radili proširene pore sa mitiserima i da smo to rekli da je povećana masnoća. Ako se neko na to žali i samo na to žali, onda možete da je usmerite na Optimals koja je za mešovitu kožu, jer je ona i protiv mitisera i protiv mašćenja kože. Ali, ako vam se neko žali na proširene pore, a da nema tih mitisera, možda to niste sad do sad ni onako primetili, niste možda pravili tu razliku, svrstavali ste možda uvek u one proširene pore pa je davali nešto što je za masnu ili mešovitu kožu. Kada su proširene pore bez mitisera, bez masnoće, to znači da su to mikropopuštanja tonusa. To je ono prvo popuštanje tonusa koje je tek ponegde gde je bila pora i sad se ona razvuče malo i pokaže se kao proširena pora. Nema masnoće, nećete je prebaciti na Optimals za mešovitu ili masnu, nego samo ima proširene pore. Pošto je tu počeo da popušta tonus, to je takođe prvi znak nekog starenja, odnosno popuštanja tonusa i zato ide na True Perfection. Znači, ovo je rešenje koje se bori protiv umorne kože i sprečava ubrzano starenje. Koristi se ekstrakt albicije i biljne matične ćelije, i to biljne matične ćelije acai bobica, koje su izuzetne po svom antioksidantnom dejstvu, izuzetne u regeneraciji, poboljšavaju ćelijski metabolizam čak i kada je koža pod stresom. I albicije ili svileni bagrem, kako se na našim prostorima još zove, smanjuje te štetne efekte molekula koji u stvari ubrzavaju starenje. Sadrži aminokiseline, minerale, vitamine i ovo je prijavljeni patent za koji čekamo nagradu. Pohvalit ću vam se. Već posle 24 časa ćete videti prvi rezultat. Ja ne volim da insistiram na tim prvim rezultatima jer su nama bitni oni dugotrajni rezultati, ali čisto da znate šta se dešava. Jako brzo rehidrira kožu, vraća vlagu u kožu i vi sebi zaista lepše izgledate već posle 24 časa. Ono što je važno, tokom vremena koža će biti svežija, odmornija, smanjit će se te pore, bit će prirodan sjaj, odnosno blistavost kože. Ono što je njima najvažnije jeste da se ne vide te sitne linije i prve bore. Ovako izgleda cela kolekcija, takođe osmišljena i modernog dizajna, nešto što takođe privlači osobe da kad već imaju takve sastojke, takvu jaku kolekciju, da imaju i ovako dobro pakovanje. Još jedno da ponovimo, vraća blistavost, smanjuje pore i čini kožu glatkom, naravno naglasimo za 12 nedelja, klinički dokazano. Kada kažem 12 nedelja, uvek kažem najmanje 12 nedelja. Kod nekog, kod koga je veći problem, odnosno jači izražen znak starenja, morat će duže da koristi. Savetuje se do godinu dana, zato što na taj način je pokrenuta regeneracija sa svim tim sastojcima do maksimuma. Ako ona i nastavi da koristi tu istu kolekciju posle godinu dana, ne može ništa loše da se desi. To nisu sastojci koji se kumuluju i nagomilavaju u koži. To su sastojci koji se koriste i ugrađuju kožu i zapravo pokreću metabolizam i pomažu sintezi kolagena. Ali ono što je bitno jeste da ona posle tih godinu dana više će napredovati sa nekom drugom kolekcijom. Daću primjer. Osoba koja ima 35 godina žalila se na bore i vi ste je dali je kolagen. Ona je koristila kolagen celu godinu jer je jako zadovoljna i popravila je bore. I sada kada je popravila bore, kaže, a prošlo je godinu dana,
Neće ona ni reći, nego ćete vi pratiti pa ćete znati i onda ćete pitati šta dalje. Ako kaže, ja sam sad to kupila ceo set, bio na popustu, šta da radi, može da koristi još i posle godinu dana. Ali ako je spremna da promeni kolekciju, savjetujte da ide na Ultimate Lift, bar 3 meseca, da malo pokrene kožu na drugi način i kada pokrene na drugi način regeneraciju, posle 3 meseca će se vratiti recimo opet na e-kolagen. Tada, sad tu stavljam tačku, ali trebala bi 3 tačke, zato što tu je sad vaš posao kreativan i vi možete da je vratite na tu kolekciju, a može da ide i na neku drugu. Ne zaboravite i da dalje imamo Diamond Cellular, i dalje imamo Royal Velvet, i dalje za one preko 45 imamo Time Reversing, Time Reversing Intense preko 55. Znači, zaista je ovaj posao kreativan. Možete kasnije vratiti na onu njenu početnu kolekciju ili je voditi na neku drugu. Bright Sublime samo kratko, znači dolazi nam u oktobru i Bright Sublime je za tamne fleke i neujednačen ten. Zapravo dolazi do poremećene sinteze melanina i do nakupljanja melanina u koži, tu nastaju tamne fleke i pojedinačna pojava hiperpigmentacije. Smanjuje tamne fleke za 50% za 12 nedelja, to je klinički dokazano, takođe impozantan podatak i procenat, vidjet ćete, bit će vam jako zadovoljni. Na našim prostorima ima puno osoba koji imaju problema sa flekama, jeste primetili to? Zašto? Zato što se mnogo sunčamo, mislim, ne mi, oni koji ne znaju koliko je štetno, prekomerno izlaganje sunca, znači svi ti koji ne znaju, koji su išli u solarijume i prekomerno se sunčali i imaju fleke. Čak mogu da vam kažu, pa ja se sad već 5 godina ne sunčam, a izlaze mi fleke. Zato što je oštećenje nastalo mnogo ranije. Znači, fleke mogu da se pojave tek posle 5 ili 10 godina od sunčanja. Tako da znate, na to može. Na sve one fleke koje su stečene, koje su se pojavile u toku života, deluje Bright Sublime. Ne može da deluje samo na one urođene pegice. Sad podatak da posvetljuje kožu od 40%, bitni ste vi da bi dobro protumačili šta ovo znači. Posvetljenje kože ne znači svetlije od njenog tena. Kad kažemo ten, to znači boja naše kože. Nije svetlije od njenog tena, nego u toku života se iz raznoraznih razloga nagomilava melanin. I mi imamo tu neku neujednačenost tena i neku prebojenost kože, koja u stvari nije naš ten. Kada koristimo Bright Sublime, mi je iščistimo. Dođemo do našeg tena i postignemo onaj efekat koji želimo. Ono što mi je jako važno kod Bright Sublime, da vam spomenem sada, jeste da je ona i anti-age nega. Hvala. Zašto sam stala? Zato što mi je jako važan ovaj moment. Znači, Bright Sublime će biti i anti-age nega i protiv fleka. Mi imamo Even Out iz Optimals kolekcije, koja je protiv fleka i ona prevenira starenje. Ali ne može da deluje na bore, ne može da deluje na tonus. Samo može da uspori da neko brzo ne stari. I blaga je što se tiče fleka, dolaze osobe do rezultata, ali treba puno da prođe. Bright Sublime će biti jača kolekcija, jača po svemu. Biće anti-age kolekcija i biće ona koja skida fleke i ujednačava ten. Kada počinjete ovako jednu prezentaciju, jednu demonstraciju, važno je da pogledate kožu, da vidite da nema neko crvenilo, akne i tako dalje, jer u tom slučaju nije za ove kolekcije. Znači ovdje imamo, hoćete da podelite sa nama koliko godina imate? Dobro, nećemo, ajde, rekli smo, ajde da ispuštujemo, nećemo. No age, dovoljno. Punoletni ste? To mi je važno. Znači, krećemo sa onim kao nije nam važno koliko godine ima, nego pratimo ovo. Sad, pošto ste model malo ovako, sad ću da vas iskoristim, i vidimo da je ovdje, jel tako, počeo da popušta tonus. Jel vidite svi? Zadnji redovi. Kako ćemo? Zadnji redovi, samo ako bi mogli ovdje da priđete, da ne zaklanjamo drugima vidik, nego slobodno ovako uz ovaj deo da priđete pa da bolje vidite. Znači, oslabio nam je tonus. Znači da je za Ultimate Lift. Kada objašnjavamo šta radi sve Ultimate Lift i radimo ovakvu prezentaciju, samo ćemo reći da u prvom tretmanu, kada uradimo, vidjet ćemo blistavost, hidriranost, jednu kožu koja osjeća
kao da je nahranjena. Neće se videti podizanje tonusa. To je bitno da znate. Da bi se podigao tonus mora da prođe bar 12 nedelja. Spremite sebi vodu, posudu sa vodom, kolekciju, ispratite uvek, molim vas, pošto ćete imati možda ovako sve ove proizvode, da vam uvek idu mleko i čistač sa zlatnom tračicom uz proizvode koji su sa zlatnom tračicom. To inače jeste tako u setu, ali kada imate više proizvoda da ne bi pomešali više kolekcija ako imate. Kada uzimate mleko, možete da ga stavite na tuferčiće, možete na jagodice prstiju, nikad nemojte direktno na osobu. Kada nije mnogo našminkana, možete da idete i sa ovakvim nanošenjem mleka. A ako ima veću šminku, više pudera, onako vidite da je više našminkana, onda idite na tuferčiće. I samo malo naslonite ovako glavu. Jel možete tako? Ako vas zaboli vrat, kažite. Znači, mlekom treba da očistite potpuno kožu, vrat i ako je moguće dekolte, ako ne samo vrat. Kući naravno i dekolte, ali sada zavisi ko je šta obukao. Uzimate tuferčiće i nakvasite sa vodom, iscedite i peškirić uvek treba još jedan da vam stoji ovde. Sad ću samo da vas zamolim malo da se pomerite, toliko. Odlično, čekajte da vam namestim, može. Da možete da upijete tu vodu da vam ne kaplje po klijentu. Kada ovo radite, pitajte osobu da li ima osetljive oči i da li ima sočiva. Ako ima osetljive oči i sočiva, nemojte ići preko lica, samo uradite čišćenje kože na ostalom delu. Jeste me razumeli sve? Ja ću ponoviti ako nešto nisam dobro objasnila. Slobodno, dogovorili smo se, ne puštam vas odavde dok sve ne razumete. Da li je bitan smjer nanošenja kreme? Jeste i objasnit ću svaki segment, svaki korak. Sad ću vam pokazati svaki korak, iz koraka u korak koliko se vidi razlika. Gledajte na gore. Ja sad neću skidati maskaru, zato što ćemo se zadržati onda. Samo ću joj uraditi čišćenje kože i područje oko očiju, ali neću skidati maskaru. Ovde se već primeti razlika. Sad, jel možete vi da ocenite? Malo smo natpravili atmosferu sa ovim svetlima, ne znam koliko je radne. Hvala, znači vidi se razlika. To nam je bio prvi korak, prvi deo prvog koraka. Sada idemo na tonik. Nekad će vas pitati da li sme da se izbegne deo sa vodom. Neko ima osetljivu kožu kad se umiva i ne voli da se umiva sa vodom, pa sebi pravi čaj ili donosi neku mineralnu specijalnu vodu i tako dalje. Znači, može da se izbegne deo sa vodom ukoliko očistite sa mlekom, posle mleka tonik i to je dovoljno očišćena koža. Bitno je samo ako je mnogo šminke korišteno da obično mora i da se umije, ali ako uspe da očisti lepo kožu i da tonizira i da nema više onečistoća, znači da može da koristi samo mleko i tonik i može da se desi da koristi 3 u 1, 2 u 1 koje je penušavo sredstvo. Ako je penušavo sredstvo, ono mora da se umivanjem ispere. Dobro, idemo na tonik. Pitali su me da li smeju da pokvase prvo tufere vodom, pa onda da koriste tonik. Ne. Znači, moraju uvek da na suve tufere nanesu tonik. Sada blago prelazimo i ovo je važan smer. Znači, idemo na gore, pa prema slepočnicama. Ovaj deo od slepočnica idemo ka nosu. Prelazimo nos, idemo blago od polovine zatežemo na gore, ne grubo,
i deo kod vrata, ispod vrata, gde blago prelazimo takođe podižući na gore. Predeo oko usana idemo kružno, jer se ovako kružno prostire i mišić i dovoljno je 2 do 3 puta da prođete ovako i ovo područje. I evo, tačno ono što sam rekla, i dalje ima blago nečistoća, trag nečistoće na koži. Sledeći korak nam je, još jednom ću preći tonikom, pa će nam sledeći korak biti, ste zapamtili, područje oko očiju, tako je. Samo zbog onog što su bile još malo nečistoće, visoki ste, moram ovako malo da se gledite na gore. Smemo oko očiju, zato što je za zrelu kožu. Znači, smem da prođem i na područje oko oka. Je li prijatno? Znači, osetite prijatnost i to je važan efekat koji oseti klijent kada prvi put se sreće sa Oriflame proizvodima. Samo blago ću. Odlično. Evo, sad je čisto. I sad prelazimo na područje oko oka. Da pronađem antirid. Nataša, dobro je, našla sam. Pošto je demonstracija, ću malo više staviti. Znači, vama je dovoljna po jedna pumpica za područje oko jednog oka. Ja sam stavila duplo iz razloga što je prezentacija i vi isto na prezentaciji možete malo više proizvoda da koristite, malo veću količinu proizvoda. Gledajte na gore. Blago idete oko oči. Gledajte na gore. Blago idete oko oči i šta je bitno? Da ne idete preblizu oka. I na prezentaciji i kod kuće. I njima tako savjetujte. Kada dođe u kontakt sa očima peče i voda. Znači ne sme da uđe u oko. I nema potrebe toliko blizu da prilazite, zato što ovaj preparat deluje na celu tu regiju. Neće delovati samo tu gde ga nanesete. Tako da znači je nekih 5 mm od oka nanosite. I nanosite, ovo me često pitaju, znači da li se naši nanose proizvodi i na gornji kapak? Da, nanose se. Znači vidite kako nanosim, čak ćete imati proizvode koji su sa kuglicom, gde je aplikator u obliku kuglice i onda kao što ja radim sad prstom idete levo i desno jer u stvari tako postičete drenažu. Pre se još smanje kesice i tamni kolutovi. Ako imaju bore oko očiju, baš izrazite bore oko očiju, preidu sa e-kolagen, a ako ide, to isto ćete pratiti, to sve ono prati sve što smo do sada i rekli. A kada imaju kesice, to je odraz slabog tonusa. Ne može koža da to drži, nego tu se nakuplja posebno tokom noći, pa ujutru kada ustane vidite kesice, tu će preići Ultimate Lift. Tu je još važno da ih savjetujete da ne jedu slanu hranu, mnogo slanu hranu i da ne jedu tešku hranu uveče pred spavanje. To je nešto što isto posebno, da kažem, pravi te podočnjake, tamne kolutove i čak kesice. Ako se desi da nekog blago pecka u početku kolekcija kada koristite ili na demonstraciji ili kod kuće kada je došla kući i probala proizvode, recite da je to sasvim normalna pojava. Šta se dešava? Rehidrira se koža, vraća se vlaga sada u kožu. Svi znate onaj efekt kada smo na hladnom, gde dehidrira koža, uđemo na toplo i namažemo kremu na ruke. Sećate se svi kako nam se čak i za crvene ruke i peckaju. To je taj efekt. Znači, da se ne brinu, samo da znaju šta se dešava, to je nešto što je sasvim očekivajuće i što je koža manje negovana, što je više dehidrirana, to će više i peckati.
To peckanje prolazi nakon 5 dana, 7 dana, otprilike to neki raspon kada očekujete da će sve manje i manje peckati kolekcije i da ćete posle imati baš prijatnost kada je koristite. Jeste svi osetili ponekad to, jel da? Eto, važno je samo da znate šta se dešava. Idemo na sledeći korak. Sledeći korak je serum. Ovo je moj omiljeni korak jer se ovde posebno vidi efekat. Evo, pogledajte sad područje oko očiju. Videli se? Dobro. Vi kažete vidi, jel? Vi bolje vidite. Serum možete da stavite takođe u malo većoj količini. Inače je 1, 2, neke 3 pumpice su dovoljne. Inače, kako gledam, 1 pumpica na lice ukoliko nemate baš onako neko, da kažem, krupnije lice, 1 pumpica na lice, 1 na vrat i 1 na dekolte. Nekada se čak idu i po 2 pumpice na lice, znači 1 je gore pumpica, druga dole pumpica, 3, 4. Nanosimo kružnim pokretima na čelo, slepočnice, kružno oko očiju, slobodno se naslonite, nekako ste mi pobegli malo. Tako. Pa u redu je. Sačekat ću ja. I sad ćemo ići na donji deo. Vidite kako upijanje na koži. Sad ćemo ići na donji deo lica. Opet se naslonite slobodno. Donji deo lica. Ovo samo namaže, znači poglađivanjem, a onda radi malo i podizanje tonusa. Ovo ne morate, a možete. Ako stignete, uradite. Važi? Kad radite tretman, uradite. To radimo, to je jeftinija kolekcija. To je bolji efekat. Ne, pojačavate još dejstvo. Sve moćnije i moćnije. Još malo pa će i da kuva ručak. Znate kako smo imali mi bioklinike, onda je bio za sva rešenja. Rešava sve probleme, znate za to? Pa su me onda pitali, rešava i probleme sa mužem. Toko još daleko nije otišla, ali zato sad imamo nović koje će da popravi svakako tonus, pa ćete ovako izgledati. Pogledajte ih. Kako izgleda? Jesmo ljepši? Da. Pa vi sad ne možete da vidite, samo njima da verujete. Sam ja ogledala, sve će sve. Jel blisavije, jel da? A kakav je osjećaj da to vi podelite sa njima? Pa malo pecka, znači nisam ovo koristila prije. Dobro. A kažite mi, jel imate osjećaj da je rehidrirana, onako u smislu da je kao nahranjena, hidrirana, da je ispunjena? Malo me kao hladi. Kao hladi, dobro, to je ta hidratacija. Takođe, idemo na, pošto ste sad još budni i posle ćete na koktel, idemo sa dnevnom kremom. Jesam ja otkrila nešto što nisam trebala da otkrijem? Ja se izvinjavam. Ups. Posle ćemo na koktel. Bojana čast. Na Bojanina. To je slajd. Znači nisam ja pokvarila. Neka, to su lepe stvari. Kontur krem, meni treba dnevna, izvinite, samo da ovo pronađem. Pa dobro, to sve korak po korak. Lepše je vama kad se iznenadite. Kada uzimate kreme, koristite ove špatulice iz razloga što ne možete onda kremu da kontaminirate sa mikroorganizmima. Znači, uzmete kremu, nanesete na ruku, protrljate kroz jagodice i nanosite na lice. Kružni pokreti. Evo, sad ću pokazati masažu za te bore, pa će vam biti manje. Do sledeće obuke, da budete bez tih bora. Zašto hvala Božama? Ono što je važno za područje oko usana, da ne napravite onu grešku što osobe prave, antirid stavljaju na područje oko usana, misleći da će tako više delovati. Znači, to je greška, objasnili smo zašto. Zato što ima manje aktivnih sastojaka i ona deluje samo na tom području. Za sva druga područja, a posebno oko usana, idete sa kremom koju koristite, serum
obavezno, blagom tom masažom koju ću pokazati i sve ove kolekcije, čak i kad ne stignete masažu, svakako će ispunjavati te bore. Izmenjeno je. True Perfection sada ima matične ćelije. Biljne matične ćelije, a pre nam nije. True Perfection neće više postojati stara, sad će doći samo nova. Ono što je bitno naglasiti da sve tri kolekcije sada, i Ekolagen, i Ultimate Lift, i True Perfection imaju matične ćelije biljaka i to je osnovna razlika. Sa patentima, svaka ima svoj patent. I to je ta moćna kombinacija koja predstavlja revoluciju matične ćelije biljaka, različite vrste, različite izvora, sa formulacije, odnosno bolje. Ekolagen je već imao matične ćelije biljaka, je li Ekolagen izmijenjen sada? Nije, Ekolagen nam isti. Izmenjene su pakovanje kod Ekolagena. Ne. Izmenjena je samo ambalaža kod Ekolagena. Zato što je on jedini imao... On je ideja početna, da. Za celu tu liniju i celu transformaciju i od naš pravac matične ćelije izmine. Masaža, samo to još da ne zaboravim. Da, razlikuju se i imat ćete uvek komunikaciju u katalogu koje su biljke. Ja vas sad nisam opterećivala, piše u materijalu, možete naučiti, ali znači od kolekcije do kolekcije se razlikuje. Svaka ima različite biljne matične ćelije. Ako vas pitaju zašto, zato što se najbolje ta biljka, odnosno taj ekstrakt matičnih ćelija slaže sa tim datim patentom u toj kolekciji, u tom setu. Tako da će vam to biti neka pitanja. Ono što mogu da predvidim unapred od pitanja. Masažu, da oko usana pokažem, znači prstom idete kružni mali krugovi koji idu iznad... Pustite normalno. Tako. Znači krugovi koji idu i gore i dole, pa 1, 2, 3 puta do 5 puta prođete tako na taj način. Bolje se i još apsorbuje i preparat, odnosno ovi i serum i krema, tako da će dublje ući i još bolje delovati. Hajde da vas pustim sad. Namestite šiške. Hvala vam puno na saradnji. Hvala vam puno i vidimo se uskoro. Srećno!